Kulturno-umetničko udruženje Kopaonička frula održalo je tradicionalni godišnji koncert u velikoj sali Centra za kulturu Brus. Pored domaćeg ansambla nastupile su folklorne sekcije gostujućih kulturno-umetničkih društava Radoje Domanović iz Rače, Tradicije iz Trstenika, Grozd iz Aleksandrovca i Rasina iz Velikih Kupaca. Specijalni gost ovogodišnjeg koncerta bio je umetnik na fruli Vlada Baralić iz Beograda. Prema njegovim rečima, kulturno-umetničko udruženje Kopaonička frula primer je društva koje neumorno radi na očuvanju srpske tradicije i okupljanju mladih oko pomenute ideje. Odmah da kažem da sam Kopaoničku frulu prepoznao na jednom, u stvari na saboru frulaša Srbije u prislonici kod Čačka i ubrzo sam shvatio da je Kopaonička frula najmasovnija što se tiče dece. Najveći broj dece ima ne samo kod nas u zemlji, nego i u Evropi. Ono što mogu da kažem da su to jako, jako talentovana deca, to su deca sa kojima gospodin Milutin Cvejić, poznati kao Cveja, godinama radi, daje sve od sebe da deca napreduju, da im da neki temelj, da im da osnov. Oni su jedinstveni po mnogo čemu, znači to su deca koja istovremeno igraju, pevaju i sviraju frulu. Verujte mi, ja kao frulaš profesionalac, odmah da vam kažem da to uopšte nije lako svirati, pevati, držati ritam, igrati i tako dalje i tako dalje. Radi se o veoma, veoma talentovanoj deci i mogu da kažem da su oni kao entuzijasti vodeći u ovoj našoj zemlji, jer i sami znate da entuzijazma sve manje ima. Oni su veliki entuzijasti, počev od gospodina Cveje, koji dugi, dugi niz godina radi, koliko ja znam, bez honorara. Znači, veliku ljubav daje deci, prenosi im znanje, deca su veoma talentovana, pravi su predstavnici naše kulture i kulturne baštine. Osim frulaša, ispred domaćeg umetničkog udruženja predstavili su se članovi folklorne i pevačke sekcije. Kulturno-umetničko udruženje uspešno sarađuje sa srodnim organizacijama i udruženjima. Jedno od njih je i etno selo Latkovac, kome je uručena zahvalnica za donaciju knjiga i promociju Bruske frule. O međusobnoj saradnji i radu na negovanju tradicije Dragan Knežević iz etno sela Latkovac kaže: Naš susret sa gospodinom Cvejom i sa njegovim društvom je ispao sasvim slučajno, a napravili smo jednu veliku stvar na koju nam čestite i cela ekipa Znanje i manje iz Radiotelevizije Srbije. Nadam se da to neće biti samo početak, nastavit ćemo saradnju sa kulturno-umetničkim društvom Kopaonička frula. A ja ne znam da sviram, ali znam da slušam dobru muziku i počastvovan sam večeras ovde. Ja sam još jednim povodom tu, slučajno u priči, kada su bili moji gosti prošle nedelje, kod mene se u selu našla neka količina knjiga, a čuo sam da ovo društvo formira i dramsku sekciju, pa nadam se da će iz tog mog poklona naći neki dobar materijal i za neku pozorničnu amatersku predstavu u budućnosti. Hvala Cveji, hvala Brusjanima na ovoj lepoj večeri i ponosim se što imam takve prijatelje za ubuduće. Godišnji koncert bio je prilika i da se gostujućim kulturno-umetničkim društvima uruče zahvalnice za dosadašnju uspešnu saradnju. Na kraju da pomenemo da je kulturno-umetničko udruženje Kopaonička frula nosilac mnogobrojnih priznanja i nagrada i već godinama radi na očuvanju folklorne tradicije. Udruženje okuplja veliki broj mladih u frulaškoj, folklornoj, pevačkoj, dramskoj i recitatorskoj sekciji.